je projekat koji se konkretno fokusira na ekonomsko osnaživanje žena u Pirotu. Tokom ovog projekta koji je počeo u decembru prošle godine, traje 8 meseci, imali smo niz aktivnosti koje su pre svega bile koncentrisane na promociju ženskog preduzetništva, odnosno ekonomsko osnaživanje žena, pa smo u tom smislu imali i organizovane obuke koje su bile pre svega organizovane na način da su pokrivale tri segmenta. Pre svega to su žene koje su nezaposlene i koje žele da započnu sopstveni biznis, zatim nezaposlene žene koje žele da se radno angažuju kod nekog poslodavca i na kraju žene koje su početnice u biznisu, a koje su svoje poslovanje započele u prethodnih godinu, dve pa i tri, a koje su zbog tekuće situacije koje smo imali i u prethodnoj godini, a i u ovoj godini sa pandemijom COVID-19 imali otežano poslovanje i svakako im je trebala neka vrsta podrške u smislu stručnih obuka, dobrih informacija kako bi unapredile svoje poslovanje. Ciljna grupa ovog projekta su bile je bilo 30 žena koje bi prošle obuke. Mi smo imali zaista veliko interesovanje za ovu vrstu aktivnosti, tako da su ukupno 45 njih prošle obuke za koje su bile zainteresovane. Među ovim polaznicama imamo i žene koje su bile zainteresovane i za nekoliko vrsta obuka, tako su one koje žele da čuju nešto i o radnom angažovanju, htele da čuju i koje su to prednosti sopstvenog biznisa. Mislim da su ove obuke zaista bile korisno nešto što će njima pre svega koristiti u daljem radu, da im možda pomognu da donesu pravu odluku za sebe i za svoju porodicu, jer mislim da je danas akcenat na ekonomskoj snazi žena veoma bitan, jer žena već odavno prevazilazi okvire samo kući i porodice koje živi i deci koje podiže, nego pre svega treba se fokusirati i ono van kuće, znači tražiti posao, neke svoje ideje pretvoriti u konkretne poslove i mislim da je ovaj trend koji je globalno već proširen došao i do nas, znači do nivoa lokala i do lokalne zajednice, jer je sve više onih žena koji pre svega prepoznaju koliko je bitno da se radno angažuju, još više koliko je bitno da same započnu svoj biznis i da možda neku ideju koju su odavno imale u glavi pretoču u konkretni projekat.